A mat će ti brać i čokoladu i keks, meni nikad nije dola. Samo njima. A ja maslo miješala, žmare miješala, to nisam dala pojest nikom, jeo sam. Pekmez, kajmak. Kaže, baba, ti mene u ponoći, kaže, digneš. Uz to bio je, ali ne smije. Ja pola kajmaka, pola pekmeza i ja se najdem. Zato jer ko mene i čuva onarko vaša dobrota. Sad kad bi, i on je ošao, bilo i drugačije. Sad kad bi tražio za lijeka iz nječe avlije kamenčić, ne bi ti ga dao za smrt, prije bi ti dao smrt. Sad nešto tako narod postao. A prije, daj mi vile, daj mi motiku imaš li, daj mi ono sve na drugom zama. A sad nema toga. A nije vidjela da na majici piše kraljica. Pa gdje piše kraljica? Eto tu, queen. Ovo? Ja. Owen. Pa vidiš da je gore kruna. Iznad queen. Ja mislila šubara. Reci joj da kupite takvu majicu istu. Kupi, znači... Gdje si kupila? Da si imen kupila. Tako. Eto, da si imen, da ja imam tu šubaru, da ja nosim. Kupit ću ti. Gdje je naša legenda? Nema našeg legenda Adnana. Mrsiha i ona su u kudini. Nema gdje nas nema. Ja. Evo ja moram da pozdravim naše gledaoce iz Seljublja, Horozovina, kako se kaže to? Sam lijepo to rekao. Yes. Ja. Vidite, na majici piše Queen. Kaže, nije znala šta znači, evo ja sam prvo da je kraljica. Znači, s nama je Nazifa i kako ono u tebi? Fikreta. Fikreta. Nemoj zamjeriti što sam zaboravio ime. Što? Pa nemoj zamjeriti. Pa dobro, u mene je starinsko ime. Kod mene piše tamo Nazifa i Jaranica. Pa ja. Pa dobro, opet dobro. Šta ima, jeste mi dobro? Dobro je, mašala. Dobro je. Nekad dobro, nekad nije i hajdi. Kako ono, hajdi? Bitno ma da, hajdi, da ne bitno da ne smije mi prići niko da me darne, a tam nek klepeću šta me jede briga. I veliš, nema gdje ne stignemo. Nema gdje vas nije, a ja samo gledam imel gdje Adnana. On je rekao legenda naš. I ja si stvarno, no više se i smiješ, više i... Kako ono, žena jedna kaže, haj se vas svako gledam, daj mi da vas vidim u živu. Pa stvarno ste, kaže, pa nema vas bolje na svijetu. Hvala ti, ženo, kad kažeš. Haman je rekla ono što si ti mislila. Ja. Mi smo se, ja malo prije sam vas pitao, prije što smo krenuli snimanje, bili smo mi kod vas, da li ima godina, nema toliko sigurno. Nema, ba proljeto bili, kad je behar cvao. No, meni vrijeme leti, da Bog sačuva. Pa zato što svugdje ne možete stignuti danas, pa sutra, pa svaki dan, te pa vam brzo. Nije izbeharalo bilo, jes? Nema više od 6 mjeseci. Jes, ti izbeharalo bilo sve. Nema više od 6 mjeseci. Ja išla u dolove, da vi mi su trešnje rodila. Pa eto, računam. Izbeharalo su bila sve, ali trava, pa nisam mogla gor uzići nabrdo. Leti. I sad sam dala obje njive jednome, stvarno je mlad čovjek, ali je vrijedan, kaj da Bog da mu se hiljadilo, od čoška do čoška. Jednom sam dala domaćinu da bajaki to uradu i kad ja odem tamo, kad on samo sredu pokose, ono sve ostane. Pa nisam ja to tako naučila, tako rodim. Da mi je čoška da se pokosi. Kad ja negdje prolijete još vidio Eldu jednog, on ima ovce, on je u vojski. Ali to dijete je vrijedno. Ma me sin zalogaj bi mu svoj dala. Hoćeš jel da ti dam i donju i gornju baču, ali da od kraja do kraja pokosiš da uradiš. Kaže, hoću.
jer blizu mi je s asfalta ozdol ide u moj i sve ide gor kroz moj. Ima kraj puta iščizala vod u sebe djetu i ocu i pranđedu. Nije htjela djedu, neću kože što me vrijeđu kože, a pranđed je ovo i kaj zaslužio, pranđed on je čuvao svu ovu kaj zemlju. Ma šta me jede briga, izvodi kome hoćeš. A od mene je krila da će ocu, da će i oca uvez šehijska česma. A trebala je. I, ali će ona men, i ja se naljutim. Jo sam primijetila da je za seba i naljutim. Rekao, šta mi ide, rekao, briga o sebi, zara od seba opa. Kaže ona men, nemoj sebe unaljutit, prošle, preprošle godine za rođendan, ona pošalje tam bunar, vodu iskopali, tam gdje no ratuju. Aha, tamo, misliš, kako se zove? Afganistan, šta je tamo, oni i ništa... Ubijaju tamo kad djecu najviše i ruše. Palestini? Ja, postala sam ti tam kaj bunor, kaj iskopala. Rekao, ne mogu ja tam ići po sebe opet. To je rekao daleko. Oni se men padaju, smije zjetu iće, pa doći oni sami. Kad? S kim je doći? Oće s vozom ili rekao, s autobusom? A rekao, vu se ocu dala, vu da ocu je rekao, blizu doći, rekao, po sebe. Šuti kaj ne izvodi, rekao, hoću da izvodim. Nemojte, rekao, više men da ova se ova, pa niđe ova sebi sama, rekao, za rod se ova. Nego da li me reste, je li rodilo šta ove godine? Sve. Rodilo je, ali nije. Šljive, a lezi, šljive opadoše. Ništa iskoristila. Pa što će zeleno? Zeleno, a mislimo na to što je bila vrućina ova. Ja, nije. Pa nešto, ne znam ja, nije kiše bilo. Ali nešto i povrće. Osuši preko noći. Onda nešto bacaju. Ma, svašta tu. Bože, sad čuvo, Eriko, sad klonci. Prije nego što smo krenuli sa snimanjem, malo smo pričali o tvojom djetinjstvu. Duše, s Nazifom smo mi malo više pričali nego s tobom. Sad ćemo malo zamijeniti ulogu. A bez nje, znači, i nju moramo uključivati. Nazifa, ako se šta sjetiš, dobaci. A ovako, vi ste prijateljice, vi niste u srodstvu. Nismo ništa srodstvo. Ali ko da jeste? Ako da jesmo, sestre ne rastavljamo. Pa eto, kad im je čovjek bio živ. Taki je čovjek koji je bio dobar on i tako... On ispratiti dole. On to isprati nas u navečer. Da vam neće ko šta reći. Ma stani, ne bojim se ja nikoga. Nemoj bogati. Toliko je bio, ja kaj ne rastavljam god brata svoga. Još ti sa njom sam toliko... Šta je ozno, ode mi sa ono naj... Moraš i gledati s kim ćeš, nemaš ti sa svakim pričati, jer kad nešto pregovoriš, ono ode, širi se. Ja je noći gotovo je više. Pa da, tu je prijateljstvo malo duže vremena traje, vas dvije. Mm-hmm. Ja pa ete kako čovjek je umro, koliko ima? 19 godina. I prije. Ja kajem, samo šteta što nismo će malo bliži. Ja odim, začešće letima, ona ali jedna ne... Izletiš, uvratiš istu. Nju je malo zeznuto, ba, uzbrda. Istu les uvrati, dođe, lahko se i vrati, da i ja vam kud idim i ja bi se uvratila. Lahko je sić doli, jel da, malo je uzić. Ja, teško, opet uzal uzić. Najgore što je mene koljeno, a sad ću ići tražiti. Kažem doktorca, hajde pokušaj snimi koljeno da operišem. Persala su nas dvije žene koljena, jednu sad hudaju kometa. Onda se ništa nije desilo. Ništa. Jedna žena oba na jenuč. Imala slugu. Ja, kaj doktor će, ja ne mogu oba zajedno. Ne, mene ne ima ko služiti. Hajde prvo ćemo jedno, kaj pa drugu. Hajde, ko probat ću jedno, ako bude dobro, ako ne bude drugog, neću. Ti si jel da udata ovdje? Ja udata, sam iz Dubrava. Mislim, nisi rodom odavde. Nisam. Iz Dubrava si reče došla. Iz Dubrava. Bili ste kod one Behije Živčičke. Ja jesam. Nas smo dvije i drugarice i u školu išle zajedno i sve blizu iz Dubrava, oba dvije. Ja ovak nju gledam, kud ja ne mogu njeznog broja da dobijem nikako. Gledam i ona se muda srušila, dvije čeri je ona imao. Kud ne mogu broja njeznog da dobijem. Nazvaćemo je kad završimo snimanje, nazvaćemo je pa... Vidla sam je skoro u kovima kad je sa Šadio je više put dolaze, ona ima udruženje žena tamo, ona viče dođi Fikreta. Rekao, došla bi da imam svoja kola. Ja bi začela zašla, nemam svoje kola, kako? Ona je gore malo uzbrdo u Živčićima. Znam ja tamo. Znam, bio sam. Ja.
Bio je Šadi dva puta, onda se bio i ti. Bio ja s kolegama, znači bio je kolega Nermin, Šadi i ja, nas trojice. Dva puta ste bili, ja ko svaki put, ja, bila je i Mersija neki. Bila je kolegica skoro. Ja. E, rekao moja behija moja, kuda te mogu sad pozdraviti, sad bi te rekao pozdravila. Evo, sad će 100% ovo vidjeti. Da pričamo o njoj. ja. I znači, došla si iz Dubrava ovdje, koliko si još godina tu? Pa koliko sam, od 74. Pa da, 50 i pa ja. 50 godina. I sad više volim vude, pa kad bi ne znam kako patila neku Dubravama. Naučila se već ovo. Naviku nisam, hamani djeca i... I navikniš, ali ne, i pogubila sam. A ti izgubiš roditelje svoje, tebi je... Evo vi najmlađi što je brate, on meni često. I dođe i uzove vrćine. On je meni za vas i rekao. Joj, dosadno mi je, mene nazove. Rekao, ne znam, nervozna sam, nisam nikak dobro. Kaj je to? Pa svi lažu na ovom televizoru, svi. Gde je Ana nađi kaj tata brod? Na čem je? Ovo je račun, meni šim 43. Pa da, zavisi koji je operator. Ovaj, 43, neon je u nosu, tam 43, kaj nađi, da vidiš kaj fikra, tada se kao opustiš, ma nećeš ima nikad biti nervozna. Ja tražim, ne mogu, opet ja prebacim, nađim, dok nisam našla, nisam sa konima. I, uporna je bila. Ja, hoću da vidim. Da mi je se šta da smijem, da mi je šta da vidim. Sve ono kaj je starina, ono prelijepo što je. Baš to ko meni paše. I ja sam našla i kako sam od tad počela, ja više slušam dnevnika, ja više slušam ništa, mene interesuje. Zara ti sutra, šta me briga. Uda se sahati, ona mene zove na večer. Te upali kaj je televizor, vidi kaj se odete u aerodinamici. Prepoznate. No, ja, ona ne poznam i no dode. Ja. Hadi, Erko je nadna na konji, a Derko pali da vidiš. Ja upali gledala. Ti bolje programsku šemu nego ja, znaš čini. Koga? Jo, pa sve pregledam. Do dva, do tri, ako me šta ima osoba stvarno, moraš im 10 puta gledat. A ima jednu, ne mereš gledat ga, Bože, sačuvaj. I kažeš tako, slabo je rodila, ali opalo, sve osušilo. Opada i viču šljive kao opadaju, ne mrce kozat. Leži. Ja nisam lošla u bašću, rekla sam u sebe, no išće, dođa ako ćeš tresi jabuke i šljive, ako ćeš, ako nećeš. Nek opada, jo neć, mene treba. Nije ni uzrela da je moraš... No, faktički opada. Zelena opala. Je. Yeah. Baštu, jel si posijala? Nije, evo dvije godine ništa ne sijem, hoću ja gospodski život. A ovo što smo malo prije pričali, ti si kod dijete puno radila. Pa svi smo mi radili. Ne, ono što je malo prije pričala, kad smo počeli snimati. Ja sam volila, ja i danas dan volim. Ali nam to pričala prošli put. Jesam. Znači se ne mogu sjetiti. Jesam pričala. Jer jesi malo možda činiti. U djetinjstvo, daj mi se i vrati, daj Bog ostavi se vrati, ja bi se vratila u isti onaj posao. Istono sve radila. Bilo mi je, ja ne znam, nas je otac rodio sam u firmi, a nas šestero ima. I goveda, volovema nam je kola uzo, nije nam dao nos na sebi. Breme upregnute i onda nama u šumi dol na sječe. Nađe ovaj čovjeka s motorkom, nareže nam drvo, ja i brat, on dvije godine od mene sam bio stariji. Ja i brat tovarimo, navučemo drvo. Prije je bilo na sjeći drvo, zima, naravno, kjunes u kuću. Nem dodihalo. Znaš to, jaka familija materna, jaka njegova, to svake sedmice, petak, subota, eto ti narod. E meni mlja spremat, pa ne mogu kad pište drva. Rekao, mokro nema. Rekao, babo, znaš šta ima novo? Haj ti nama, a nije bilo prije motorke. U Dubravama, naše selo onda i u Kovijama, samo jedan čovjek, sad nam je njegov sin, zet. Njegov otac imao stilovku motorku. Nađe neko kiću, nek nam kiće nasječe nazitno, a ja ću načera djecu, nek cijepaju. Mati, ne da, ne mereš im ne dati. I cijepam se, složijem, ako bi ona vidjela da je to suha drva, dobro. Dobro i neka je. Jarka, ti ne daš. Pa haj svake hefte u prodavnicu se podmjeriš.
Ma neće više tako, babo. Kaj kako? Sad ću od tebe. Ja sam od djetinjstva naučila da, na olovku. Ja sve pobilježim i sve mu napišem duplo. Etorko toliko i ba i saberem mu toliko. On men daje, odem i čita dom, prenesem sve. U idući mjesec ono je mene ostalo. Ja se brinula kućom. Mati nije šćela nikad. Da, ti si bila tu faktički glavna. Ja. A ja vidim koliko je ostalo, kaže men kusur, ostavljaj sebe. Jer treba ti, kao unutrašnjeg veša, treba ti nešto. Meni se duša bilo slikovati, uzimati one žvake, bile kod cigare. I ja se sakrijem u haljnu, dvije, tri kutije. Nisam čela nikad čokolade uzeti. Ja sam čela sud i te žvake. Ona je meni prerovila ormor, misla cigare. I babi da nisam. Evo ti šta ti radiš, mislila je, evo, puši. Korpus delikt. Šta puši, evo, vidi. Kažem, jeste i normalno, to su žvake. Ja ne mogu bi vake žvake. On njoj oguli, haj sad probaj. I što je roviš po njeznim haljnama? Hoću ka što će joj cigare. Ti si, ti ćeš nju pokvarit. A ono ozbiljno izgleda kao pravac kada otvoriš. Ja, žvaku, baš ja, kutija isto prava. Pa žena, ja ima kaj... ih i dan, danas se mogu pronaći. Ne znam, nisam ih vidjela, ne pamtim od kad ih nisam vidjela. I tako da sam ja samo te žvake volila se slikovat. Ne dao mi na šerbe, kad odem na šerbe ja po 20 slika. Eto ti sad. Ne dao mi gologlava kosu, imala dugu. Pa uzimat ću marame kaj kupuj. A ja čovjek jedan donosio marama i šarenije, jednobojnije. Ja sam 100 marama uzela. Uzino, nisam ni nabila nikad. Kaj kupuj, samo niješ gologlava. Pošto daš ono iš tuli, reko sestri. U nje cicava kosa, evo ta ona, nisam smijela rije pred njom, ja kad pobjegnem govedima, onda reknem. Pa da bi bijenu. I tako kažem, da mi je ono sad, da se opet u istini život je ti isto, ono vrat, neke raditi. Ali to bilo veselo, ali to bilo, sam je li izićić iz kuće, to je smije. To je bilo sva nekakva famele, u mene Damiđića, žene i one, to je bilo cirkus, a ja, kao žena, tebe kad bi cuko viknu, ti bi kad išla pričaš. Hoće da pričam. Šutim ja. No, pričala si nam nas iz govedima, znaš se iz priča. Sve iz govedima. Pa je otac mislio da je stala puna naroda. Ja kaj skijem ovo, kaj dol priča, pa on je daj da on priđe da ja ne vidim. I on je prišao stali na vratima. Nima neđe nikoga, ja pomilujem i krave i one men mlate. Pa kako, kao one nako, kako ti, znaš li ti što ne pričaju? Znam, rekao. Kaj pa kako? Pa znam lijepo. Kad one men mlataraju glavom i ušima Jorku, znam što ne pričaju. Od prilike i šaretom pokažu. Ja! Onda čijem narod viće, kad pa muzeš kravu, pa ono najzadnje muzeš, izmuzeš ono nekoliko i oseb, ekser i lončej, objasni. Čuće ti kao ono lunče, je li te jede briga? Dođe se sakri opet, rekao, pa vidi šta ja radim. I sakrije se on došao s posla, on je nama u njimu, tami. Sakrije se joj pomuzla krave, a ovo me kaj ti ne znaš. A mat će ti brać i čokoladu i keks, me nikad nije dola. Samo njima. A ja maslo miješala, žmare miješala, to nisam dala pojest nikom, jao sam. Pekmez, kajmak. Kaže, baba, ti mene u ponoć, kaže, digneš. Uz to bi ja jel, ne smijem. Ja pola kajmaka, pola pekmeza i ja se najdem. Zato jer ko mene i čuva onarko vaša dobrota. Ja baš je bilo to. Ma koga? Ja ne znam. Da se ono hoće vratit pola. Ko prije. Što se ljudi toliko, da kažem, družili, pazili. Ja. Pomagali. Sve. Ja mogu pričati. Duđe kamio nekom, niko nikog ne viče. Hajmo sve ostavi, hajmo da se izloži. Ja, ja. Šenica se žanje, moj namiđe šenice sijali, jednu zagalom na babu da je babo posije. Pa kome ću? Kaj, pa djeci i sebi. Posije babu na jednu godinu šenicu i sameljima brašna. Babo jede samo, kaže ja jedem ni samo on mene. Neće više to kad sve goved me dajte. Nikad više nije dao posijet. Ali jesmo radili. Ja ne znam, ja bi i danas. Ja kajem djeci, haj mi napravite tamo ubašći.
montažnu kuću. Kaj pa što će ti? Matanane ne radi ništa. Rekao, samo da tam sebi napravim štalu, uzmem sebi janja, oduzmem koza. Pa bole te noge, zašto kama tam izić, ovdje nemam gdje držati. Malo posijem, no drveće, sjen. Ne, tam da posijem, 16 duluma ja tam imam. Da. Hoći kaj da do, pa kako ćeš mi doći, ne, nešto te primam nasahati na minutu, to što ti imam vas do. Ko? Kogod je? Tu. Aha. Ne, pika, da. Vidi, jeste ona nas požurila, moj sinko. Sad požurila sad. Ništa, ovdje mi da malo mezetimo. Snimamo čekaj. Sad, pričamo. Čekaj, sad malo da se ispričamo. Sačka da se ispričamo, pa ćemo onda mezetit. Ja, da se malo ispričamo. Eto, sad ne znam gdje smo mi stali. Pa zna ona. Pa stali smo na ovom rodu, na ovom kako je. Do duše, zadnji put smo pričali, ovo se ljudi prije pomagali da se obilazili ja. To. Sad, ja kaj mu sebe ozmu? Sad, kaj bi, i on je ošao, bilo i drugačije. Sad kad bi tražio za lijeka iz nječe avlije kamenčić, ne bi ti ga dao za smrt, prije bi ti dao smrt. Sad nešto tako narod postao. A prije, daj mi vile, daj mi motiku imaš li, daj mi ono svinu drugom u zama. A sad ne ima toga. Izlazila se puno u susret. Ja ne znam. Ja kaj mi je drago kogod nešto radi. I nešto da ima, hvala Bogu, nek ima. Pa kad imaš ti, valjda ću imat i ja. Ja sam evo u nas imao komšija Fadil vama kao u Rijeci. Što je bio njegov otac? Ono je mi se čini bio dženetlija čovjek. Samo nek ti čuje da ti on čem pričaš, da ti nešto fali. On će ti, sad će on te poslat. Oporavi svoj posao. Pa kad budeš imala platu, ti men vrat. I ja sam kod njega dugo vremena klali mi pilića i rodili. Rodila ja potuzli po stanovima, kad u njeg žena mene, ona imaju oni rodnju, on, na kraju imaju trgovinu svojoj kući. Goram skretišnja. Mm. Kaže, Fikreta, hoćeš li mi sutra, kaže, pomoći, on iste očaka, ima sestru, te očaku tam i ljude dovodio, jer čovjek samo klao, a ona sestra me opravala i njegova žena, koč. Mene nije strao toga. I mi smo vazdan to klali, ja pola, pa šta nam čovjek sve na pokolje, ništa više ne radi. Kaj pa tako je to. Sutri dan snijeg je bio. Ošao je Fadil u tri ponjiha da im dovuče i otišla gor. Šta ćemo nas dvije raditi? Kaj ne znam, ne ima ko klad pilić. Daj meni. On ima one kante, ima turiš pilat u dolu glavu i pa vučeš i nožem u sjeci i hajde. Daj meni, hajde joj ti. Ča čeka kad će Fadil dovući rodnike. Ona gleda u me. Jel vatra dobra? A kako? Nisam ja znala kako ide, kako oporojite. Kaj jedno perku da izvučeš iz krila, ako se izvuča brzo, bacaj u mašinu. Ma daj probači, jedno dvoje, ako podare, neće trećeg. Ma ja. Upravit će se nekako. Mi smo tako nas 200 komoda poklala i opertala i očistile i ugajbe poredale. Fadil, 9 sati Fadil njih dolo očekao. Nisim trebao ni sad ovući. Mi završili gotovo. Kaže, a on ovako činio gleda otkud ugajbama pilići. Pa će te onu ženu, ko je ovo, kao ona. I poklala i opurila i opertala nas dvije sve. I čovjek je nastavio malo još 350, smo mi još namjerili. I ja njemka, ne dovlači više nikoga. Joj ćemo ona i tvoj ćemo snahu zovnut neki, ona nam se pridruži 2-3 sata ja, i gotovo. I tako i bilo. I tako sam dugo vremena ja kod njega. Ma vam je pomeđaoši svuku tražil se njegov pilić. Izutra ometni hladnjaču, na večer, ujutra utri, ustanemo, sve pamučne krpe, sve mi svaku kao vode popakujemo i napravimo. Kad ona njegova žena govorila, kaže,
Pa ona kad vredi tri radnika. Ako naplatim ko jedan. I tako su stvarno... Tio te posao, do duše djetinstvo ti je prošlo u poslu, znači nije ni čudo da ti ništa nije mrsko. Nije, ni danas da. Samo da me noge ne boli. Sad bi ja dol sebi digla kredit i dol sebi napravila montažnu kuću. Samo moraš ploč izlit. I sebi napravila i štalu i uzela sebi. Kaže mene, Azim, nićeš li Bog da onda uzmiješ kaj kravu? Rekao, ne, imam mljekara, ima mljekara, uzela bi. Imam zemlju. Ja sam jednom nje molila kad uzmem kravu, ne imam zemlje svoje. Ja sam uvijek kravu držala, nisam imala svoje zemlje. Sve kad ne da, sto dulom one nema, proda. Sad nema kravi. Nije. Sad nemam, ne mogu. Nemam, gdje ću mlijeka. Ne. Najgore ima što ja nemam gdje mlijeka. I reče, uvijek krava je bila na tuđoj zemlji. Sve! Ovog fadla otac, on je meni uzmao vakufsku zemlju. Šta kako ću ja ići pred džamiju uzma zemlju? Kad nećeš ti ni ići, ja ću tebi kupiti i meni donesi pare. I tako je bilo. I sijala. Znači sve se može kad se hoće. Sve možeš kad hoćeš. I kravu imala. Ja. I sebi uzmem ovcu, janje, odhranim za kurbana. Na svaki posao. I znači nije bilo sekiracije. Ma ni bao koga, da mi je sad oni život. Volila bi nek ne znam šta. Nema mladost, ošla u starost. Nema tu mladost. Bila bi zdravija. Kraljica što dobacuje. Ja, radi ona, biži mali. A nije videla da na majici piše kraljica. Pa gdje piše kraljica? Eto tu, queen. Ovo? Ja. Owen. Pa vidiš da je gore kruna. Iznad queen. Pa ja mislila šubara. Reci joj da kupite takvu majicu istu, kupit, znači... Gdje si kupila? E da si imen kupila, tako ćete. Eto, da si imen, da ja imam tu šubaru, da ja nosim. Kupit ću ti. Ništa, osam kad god kupi sve majice da kupite. Nije bebi, a cicija. Ja. Pa bi ja ovo ne bi nikad razumila. Pa eto. Pa ko ne znam jezika, drugog vam samo svog. Zna ona šta ona radi, razumili su drugi šta piše na majici, ovi mlađi. Pa bilo je na njemačkom, ona mora znati onda ta jezik. No da, ima li to njemačkog tu? Ima, po engleski, ali razumiju i njemci. Razumiju njemci. Mm-hmm. Ne znam, ja vam svoj jezik. Kaže u mene sin i snaha, hajdi vam, da ti vam napravim papire. Što čim vaš papiri? Gdje god odem? Ja kad odem, ja kako uniđem onaj dan u stan, dok ne pođem kući, ja ne izlazim. Hajmo, žena, izaći, nu, neću. Kad ja goči tam, ne znam šta zna oči. Pa ima, kako je lijepo. Ima u mene jutuzli, trotore, cvijeća i svašta. Morim svaku izolat materiju, ne znam šta me mrđekao. A ja u Tuzli znadem. Znam i odgovorit. Kad dođu vam u Bosnu, ne znaju na naše ništa, opet stanu gledaju, sporazume se polako. Pa dobro, nećemo mi njiha vrijedit nikoga tamo. Ne vrijeđaju ni oni. Pa ne vrijeđaju, ali eto ja kažem. Ona govori primjer, može primjer, neko osovat nešto, ona ne zna šta osoba. Njiha... Vidim curice, u mene one unuke. Mrtiće, pećeće, pojavim. Pa šta, niste mi šiptoro? Kaj šta je, Nino, pa mi idem u školu. Pa nek idete mrđekati u školu, nemojte mrđekati preda mnom. Ja ne znam šta mi ima mrđekati. Pa isto u mene kad dođu, sve im njemački, jer kod dete malo bosanski, nek djeca malo tu da znaju. Ali opet ipak, mašala. Ja zagalomim u sebe na hazma i na snahu. Pa šta vi ovako rodite? Pa kao one između se u školu idu i one kao između se. Pa mi znamo šta ne govori, pa znate, vi ne znam ja. Pogotovo ako su rođene tamo, nije ni čudo. Dvije jesu, pa a jedna je ošla odovda. Nije ni čudo onda. Ja. Hajdi, Nena, vam, neću. Ne znam tog jezika i neću. Kaže ona srednja učin. Ma ne hoće učin, mislim, nisog... Nekakva gramatika ima, ja jer znam šta je gramatika. Znam pričati, šta me briga. Neću uzumrem u svojoj Bosni. Kaka god je moja imen Bosna najbolja. E, moja nazifa. Vidiš ti tvoje prijateljice. Majče da se mi tako stvorila. Ti njemački, ali dobro razumiš i to ostalo. Pa no, prije rata ona tamo ošla, naučila. Samo sam više sa našim rodila u kuhinji. Poslanicima nisu bili švabe, poslanci.
pesmo pričali naši je. U mene Amidžić... Ja kad dođu ovako koji šlobo ili nešto da naruče ili svadu da prave, onda njemački moraš znat. Sporazumi se šta tražiš. U mene Amidžić se uljo ošao njemačku kaj istam ono rudnik slao. I ošao Ali Alibašić. I sad Ali Alibašić kaj ne mere se snođe nikako. Njih peše iz navrate ga, idi u rodnju da uzme mlijeka. A ne znam čovjek. Sad su oni oči da smiju nje. A to radi toga? Ja. On, idi ti sad, mi smo uzmali, haj sad ti. I oni se sakri, njih dva, tri. Kako će on iskati? On njoj rekao, daj mi mlijeko. Pa ne mora iskati, sam posluga ima koji kod nas, korpu uzmi. Nije bilo prije na Zipa, nije bilo prije kad se istom išlo. Aha, hoće da kaže, išlo, mora u prodavnice, mora otići. Ja, nije bilo prije sam posluge. Suljo dođe otud pa on priča babi, oni se steru. Kaže, ošo Alija mi se sakili kaj svi, on će nju daj mi mlijeko, ona ne zna. Vem te kaj budala su, daj mi kao ono mlijeko, ne zna ona šta, a on će ti njoj ovako, rogovi bajagi bu, žena ne zna. Suljo, prestani, reko više. Reko, Alija i krava i njemačka i sve, prestani neko više, stomak me zabolje smijući. Mi smo se popali na kraju jedan uniđe, kad smo došli kao ustav, on je nama sovo kao i mrtvo i živo. Pa kako ćeš nako, pa bajdi znala, pa ne znala šta je krava. Ku. Pa ona, ja, što prodala je. Ku, krave, dobra, ku. Juri, koji ste vi bjedili, pa mi smo kaj maksimum da se smijemo. I on je morao rogove pokazati. Rogove, pa onda bajgi što se mu uze, pa onda sve, znači, ništa žena ne zna. On je cijeli proces ispričao. Ja, mi smo, kaže, na kraju nema viš tomog nas kaj zaboli smijeći, unišli i tražili. Žena se smije kaj viće, pa ne razumi ga. Kad smo došli u stanu, on je nama kaj sobu i mater, i žene, i sve nama kaj sobu. Pa kad ste znali da ja, što ja ne znam, što niste ošli, pa da se naučite. Ukoliko vam se svidjela ova priča, pretplatite se na naš YouTube kanal. Ako želite da zavirite iza scene, postanite naš bronzani ili zlatni član. Uživajte u našim zgodama i nezgodama, kao i u ostalom sadržaju namijenjenom samo za članove. Vaš najdraži Tata Brada Team.